120 sekundi televizije Banat. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će u ponedeljak u Srbiju stići još 211.000 Pfizerovih vakcina, kao i da je juče stiglo 50.000 druge komponentne ruske vakcine, dok bi danas trebalo da stigne isto toliko, a u ponedeljak ili utorak još 100.000 prve komponentne sputnika V. Cilj je da što pre dođemo do 3 ili 3,5 miliona. Oni koji su primili dve doze vakcine protiv koronavirusa, kaže epidemiolog Predrakon i navodi da je činjenica da se broj novo zaraženi koronavirusom u poslednje vreme smanjuje, ali ne toliko brzo kao ranije. On je rekao da od nas zavisi kojem ćemo brzinom padati broj novo obolelih, a da onda automatski dolazi do većeg popuštanja mera. Svi punoletni građani Srbije imaju pravo na isplatu novčane pomoći, a prijavljivanje će se odvijati putem portala Uprave za trezor na adresi idp.trezor.gov.rs i preko kontakt centra, a od 28. aprila do 15. maja. Prijava elektronskim putem počeće 28. aprila, dok će prijava putem kontakt centra biti moguća od 5. maja, kada će biti obljeveni broj telefona, rečeno je u Ministarstvu finansija. Građani će se prijavljivati samo jednom, a isplata će biti realizovana dva puta, u maju i novembru. Penzioneri i primoci novčanih socijalnih davanja neće morati da se prijavljaju, već će biti automatski prijavljeni. Komisija za izbor najboljih studenta sa teritorije opštine Plandište na svom redovnom zasedanju utvrdila je predlog liste kandidata najboljih studenta. Svaki kandidat ima pravo prigovora na predlog liste kandidata u roku od 8 dana od dana objavljivanja na oglasnoj tabli opštine Plandište i sajtu opštine Plandište. Komisija za izbor najboljih studenta će u roku od pet dana utvrditi konačnu listu kandidata i proslediti opštinskom veću opštine Plandište koje odlučuje od odeli novčanih nagrada. U nedelju 25. aprila u sali bioskopu u Plandištu sa početkom u 19. sati održat će se promocija knjige Bore Otića, poznatog televizijskog i radiovoditelja i tvorca kultne emisije Pet kazanje, koja se od 2004. godine emituje na RTV Vojvodini pod nazivom Šorom sredom dvaret. Ulaz je slobodan. Broj publike je ograničen iz razloga poštovanja svih propisanih mera kriznog štaba, a u cilju sprečavanja širenja zaraze COVID-19. 17. aprila u vremenu od 8.30 do 14.30 bez struje će ostati plandište Velika Greda, Hajdučica, Stari Lec, Dužine, Kupinik, Veliki Gaj, Banacki Sokolac, Miletićevo, Markovićevo, Vršački Ritovi, Margita, Vatin, Laudunovac i Ribnjak. Za vikend svežije, oblačno sa kišom i pljuskovima, uz najvišu dnevnu temperaturu u subotu do 12 stepeni, a u nedelju u vršcu do 8 stepeni. 120 sekundi,